Dakle, život je nepredvidiv, pun neočekivanih obrta. I kada mislite da znate kuda ste krenuli ili kada mislite da ste napravili sigurne planove za budućnost, život vas demantuje, promeni pravac i shvatite da treba da se prepustite. Ali, ono što jeste sigurno je da ćete u narednih sat vremena uživati u mom razgovoru sa gostom. Počinje Goca Show, a on je Petar Strugar. Imam tremu strašno. Si samo kritičan? Jako. Stvarno? Da. Mene plaćaju da čekam, gluma mi je hobi. Ja ću biti na sceni makar je čistila za nekim. Gluma je jedan od jačih okidača za šizofreniju. Da. Zato me nisu primili, shvatila sam. Da, stop. Ne znam kako su mene primili. Mislim da nas sve žene zanima i sve generalno ljude koji se ne bave glumom. Ljubavne scene? Da. Jao, ćuti, nemoj da budiš tako lažno, skroma nerviraš me. Nisam lažno, ništa. Da li je privilegija samo vas umetnika, glumaca, da dođete u emisiju tako potpuno kao s motora da si sišao? Zato što u mom poslu, ja kad god sam išla, znaš, sve nešto kao moram da ispuštujem publiku, da ispuštujem televiziju. I meni se u stvari sviđa to što ti dolaziš tako, potpuno opušten, ne moraš da se munjiš previše. Mene su namunjili za sve pare. Pa nije samo privilegija glumaca, jel? Mislim da je to stvar stava. Ali najčešće vidim glumce, tako, kao, I don't care. Pa nije I don't care, ja se jednostavno osjećam se fino u ovome i to obučem, jel? Nije zaista, nije nikako da kažeš da ja sad ne poštujem nekoga ili tako dalje. Mislim da je ovo iskreno ovako. Zato ti kažem, meni se to sviđa, zato što sam ja stalno nešto i kad bih otišla tako u emisiju, stalno sam mislila, znaš kako to, pa možda nije dovoljno dobro, sad ću ja počnem tako, meni je to top, nisam mislila da nešto ne poštuješ, nego ja mislim da sam previše poštovala, to hoću da kažem. Pa moguće, ali mislim da treba prema sebi prvo da budemo iskreni i opušteni sa sobom, što ima ono što kruži internetom, samo nežno prema sebi. Ti si nežan prema sebi? Nisam. Si samo kritičan? Jako. Stvarno? Da. Šta sebi najviše zameraš? Ma svašta, evo. Ne mogu često da iskuliram hranu. Znam, ja sam u istom košu. Evo, batalio sam cigare 2-3 dana i onda sam sad ogrebao sam se za cigaru. Ali radim na tome, brzo će to da... Šta znači to radim na tome? Pa radim na tome da kao, ok, sad sam, bila mi je kriza, zapalio sam jedan cigar duvana, ali radim na tome da više ne radim to i da jednostavno izbacim to iz upotrebe, jer kao, tako sam smislio, mnogo zdravije i lakše mi je. Dobro, čekaj, a da li si ti u stvari spadaš u grupu neumerenih ili si hedonista koji voli uživa u tome? Jer ako voliš i uživaš, zašto ne bi nastavio da uživaš u tome? Pa volim i... A s druge strane, preterujem. Znaš, baš umem da preterujem u tome i to je onako potpuno nesmisleno neko, da kažemo, što se ja šalim, lečenje psihoze, u stvari samo stvara veću psihozu, kao non-stop duvaniš, non-stop nešto motaš po rukama. Tako da, mislim da odlučio sam da batalim i bataliću, samo uvek mi lakše ide kad ima neka motivacija, znaš. Koja sledi. Pa kao recimo uloga u kojoj treba da izgledam ovako ili onako, mi je motivacija da batalim hranu, recimo. A ovo mi je motivacija, pošto se bavim konjima i sportom, pa mi je lakše da dišem bez toga i motivacija da hoću ponovo da počnem da ronim, nisam dugo. Nisi stvarno. A moramo ići zajedno na ronjenje. Ali ja ne ronim na boc. A ovako na dah. To moja čerka i tata. Ja volim na boc. Ja dahujem. Ti dahuješ, ne roniš nego dahuješ. A kaži mi, kad smo već kod toga, od uvek me zanimalo taj glumački posao. Za mene je bio veliki izazov. Ne znam da li znaš da sam naravno ložila se kao i sve devojčice da budem glumica. Ove, srećom pa nisam. Ništa svet nije izgubio. Apsolutno. Je li ti teško... Kad kažu glumci, morao sam da se, ne znam, da se obrijem na glavu, da potpuno da dobijem ogromnu kilažu i da je skinem. Jel ti to baš, jesi izdresiran na akademiji da to kad dobiješ zahtev da uđeš u lik i onda ti lakše bude, jer kontam da kada zbog sebe treba da smršiš u fazonu, da pravi malo ću ovde da čapnem ovo. Pa više je, pa vidim, na akademiji naravno učimo te stvari i razgovaramo o svemu i svačemu i nije...
nije svako građanje uloge šišanja na ćelavo i jeli. I to je, da kažemo, ajde, ono što kažu šlag na tortu ili ti, da kažeš, poslednji neki adut za koji treba da se hvataš, jer gluma je mnogo više od toga, je li tako? Naravno. Tako da na Akademiji više radimo ovaj zanatski deo građenja lika u smislu te, da kažemo, individualizacije, odnosno psiholoških profila i toga šta mi treba da igramo, naravno, iz teksta koji smo dobili. Tako da, znaš... To ono što vi učite, a mi obični laici vidimo da ste se vi drastično promenili kad izađete pred kameru. Pa jeste, to jeste. I nama to izgleda kao da je to najzahtevnije, a to u stvari najmanje zahtevno. Pa to jeste, pa kažu, jao, tekst. Tekst se najlakše uči, to je najlakše deo, naučiti tekst, da. A ovo sve ostalo što ide pre za vreme i posle toga je najteži deo. Ali najzabavniji deo je pravljanje lika. Dobro. U tom smislu, kako će da izgleda, to je ono što govorio sam više puta, ko šta, zašto, gde, kad, kako. E sad to kako, kakav je taj neko, kako izgleda, kako se kreće, kako reaguje, koji mu je ritam lika, da li reaguje ono sa zadrškom pa reakcija, zadrškom pa kakva reakcija, ili reaguje na prvo, ili da sad lupam onako, brainstormujem, jeli? Jel to sam radiš ili si konsultuješ sa režisom? Uglavnom dođeš sam i dođeš sa nekim rešenjima za lik, jel tako? Ali naravno moraš da se konsultuješ sa užasno timski sport, sa rediteljem, sa, ne znam, kolegama obavezno, ko je s tobom u kadru, sa tehničkim ljudima koji se bave tehničkim stvarima, da ti sad ne ispadaš nešto iz kadra, da mislim, imam tu gomila nekih stvari na koje treba da obratiš pažnju, ali u suštini, ako napraviš dobar lik, to je pun kadar i jednostavno sve nekako funkcioniše. Šta misliš da je bila tvoja najbolja uloga u životu? Šta bi bila? Šta misliš da je bila do sada? Da je bila. Očekujem da ćeš tek da ih napraviš, jer sa zrelošću svako od nas bi trebalo da biva bolji. Pa evo, sad bih volio da, najde da kažem da je uloga Aleksandra Sonija Uskokovića u Zlatnom dečku koji tek treba da izađe, jedna od boljih. Naravno, Senke. Kad će to da izađe? To bi, film izlazi početkom maja je premijera, sad neću da lupam datume da ne zbunim nekoga, ali početkom maja je premijera i jako se radujem tome. Stvarno? Da. A kaži mi, šta te iscrpljuje najviše u glumi? Čekanje, u glumi je najviše čekanje. Tako je, tako je. Brando je još rekao, kao, mene plaćaju da čekam, gluma mi je hobi. Ali ima dosta čekanja, to jeste. Ja se sećam kad sam ja amaterski se pojavila u seriji Selo Gorba mi se češlja, što ti kažeš, peče zvezda, mi smo nekom kokošarniku. Čekaj da ti namesti kadar, našminkan. Jao, da. Evo još nešto sa tonom, jel te to smara? Ali to je slično i u mom biznisu. Nije smara, jednostavno to je... Znaš, sastavni deo posla, ali to te najviše iscrpljuje. Pitala si šta me iscrpljuje. To. Kad treba da čekaš, a baš nije ni važno čekanje, jeli? Jako da, i ume jako da smeta, recimo, kada imamo scenu i rade se dublovi. Ne dublovi, nego, izvini, menjaju se kadrovi. Sad snimali smo tebe sa ove strane, sad treba mene da snimaju. Pa što zapamtiš tačno kojom rukom si šta? Da, ali nije ni to problem, nego je problem što pada temperatura. Ako previše imaš pauzu između dva kadra, onda temperatura, znaš, dok ti izgradiš ponovo sad iz početka da podigneš, ako je treba neka drama, da kažemo, emotivno zahtevnija scena, onda treba da izgradiš to ponovo i onda prvo to radiš u totalu, pa radiš u dvoplanu, pa radiš za partnera u krupnom, pa za svoj krupni, pa znaš, i to... Kada su velike pauze između tih kadrova, onda ume da padne temperatura i to je pokrenuti organizam iz početka da dostigne tu neku temperaturu. A i emociju i sve moraš da vratiš. Kad kažem temperaturu, mislim da se razumemo. Jeste, da se razumemo, mislim na celokupnu scenu, ukoliko treba da dođe do nekog emotivnog naboja, plača, nervoze, tuče, čega god treba da se desi, što je intenzivno, što je onako nabijeno. Dok se dođe od te temperature, najbolje je bilo da što kraće traju te pauze da bi ostali u tom gasu. Da li je gluma ostvarila tvoj san? Ja sam recimo kao klinka sanjala da ću biti glumica i posle srednje škole sam konkurisala na Fakultetu dramskih umetnosti. Kod koga? Kod Maričića. Aha. To
to je bila davna 93. godine, ili 94. ne sećam se tačno, i sa mnom u toj klasi je Cile Miloš Timotijević. Sjajna klasa. Da, to je sjajna klasa. I ja sam tu bila ispod crte i rekla sam, ok, to je to, vratit ću se sledeće godine, međutim sledeće godine sam ja nastavila se bavim svojim poslom sadašnjim i tako se to izdešavalo. Ali recimo, meni je bio san da se bavim nečim. Ja sam čak jednom trenutku moj mami rekla, ja ću biti na sceni makar je čistila za nekim. Pazi to. Dobro. Da li je gluma ispunjenje svih tvojih snova, dečačkih, ili si imao neko zanimanje koje si želeo više, ali ti se gluma desila na jedan volšeban način da si se otkrio kao neko nov? Pa desila se, malo se i desila, malo sam i hteo, malo to je stice raznih okolnosti. Ja sam od uvek od malena bio vezan za more i odrastao sam 100 metara od plaže i more mi je nekako... Sti Budvani? Da. I more mi je nekako tu bilo od uvek i ja sam hteo nešto da radim vezano za more. A po prirodi volao sam svašta, evo sad pričali smo malo pre, svirao sam u gradskoj muzici, ne znam, i ta dramska sekcija u školi. Ti si bubnjar, bre, ja znam, sad meni jasno zašto ti meni toliko sviđaš kao lik. Da, i odbojkaška reprezentacija, i odbojkaški klub, i ne znam... Svašta, dramska sekcija, ne mogu se setiti šta, podvodni ribolov, sve se ja to radio paralelno. Nije baš bilo puno opcije, jahanje bi probao ranije sigurno da imala opcije u Budvi, ali nekako to mi je bilo onako želja i kada sam došao u Beograd počeo sam i to jahanje, samim tim pre toga sam počeo i gluma i tako da to je onako emotivan period. Počeo u Budvi glumom da se baviš? Pa jesam u srednjoj školi, ono, dramska sekcija, ništa to nije bilo, nisam ja tu i dalje znao šta se tu dešava i konkretno šta ja treba da radim. Ali od prilike sam negde intuitivno osjećao. A tek kad upišeš akademiju, svi mi upisujemo neke škole i te akademije i fakultete sa nekom idejom o tome šta bismo mi hteli da radimo i sa idejom od prilike kako taj posao izgleda. Zapravo ti tek se prvi put suočiš sa tim poslom kad upišeš fakultet i tek pravo ono suočenje ide nakon toga kada kreneš da radiš i kad krene zanat da se peče i da se bavi zapravo poslom. To zanat zapravo? Gluma je dosta zanat. Gluma je mahom zanat. A koliko je talenat u odnosu na zanat? Parafrazirat ću. Boris Ipanović je napisao knjigu koju svi mogući koji upisuju akademiju koriste. Zove se Audicija. I ja mislim da u njoj kažu da je 90% rada, 10% je talenat. Pa kao i u sportu. Kao i manje više svuda. Ne može bez rada. Mora ovaj... I uglavnom ljudi tu kad razgovaraš sa ljudima, kad ja pričam s ljudima i razgovaram i pitaju me i kad dođemo do momenta da mora ozbiljno se zavrnu rukavi da se radi... Ne samo to, nego i jahanje i bilo šta, tu vidiš, tačno vidiš da ih gubiš. Jer svi misle da postoji neki čarobni štapić, jel? I ti si došla, izašla na scenu, počela pevaš. Ajde, da se ne... Da, nije realno. Pa i da bi smršao, ne postoji tableta, ne postoji nizaš. Ne postoji magični štapić. Da li je istina, ja sam čula kad sam opisivala akademiju, da te na akademiji rastave na najsitnije deliće, pa te sklope ponovo, odnosno sklopiš se sam. Pa ih ima. To, mislim, taj proces studiranja se zove proces otvaranja. To je mahom proces samospoznaje i upoznavanja samog sebe. Šta si novo spoznao, baš me zanima u tom procesu? Pa, svašta nešto. Tu je bilo svačega. Mislim, neke stvari dan danas vučem. To je moje nestrpljenje što bi volao sad sve odmah i tako dalje. Spoznao sam da sam mnogo veći štreber nego što sam mislio. Jer kao, to je baš onako... sajko moment, da kao sve što se dohvatim da radim, to mora da se do kraja, da se ištreba, prouči, nauči i da se o tome sve sazna što može. Da li glumac treba ili ne treba da bude emotivan? Zašto te to pitam? Zato što kada si emotivan, valjda to što igraš neku tešku ulogu, ja kontam da bi se ja raspala, ne znam. To mi je večna enigma. Stalno sam se pitala da li su glumci zapravo vrlo emotivni kad mogu ovakvu ulogu da igraju ili su toliko zanatlije i potpuno su operisani od emocije da bi mogli da se sačuvaju. Me razumeš šta te pitam? Pa vidi, moje iskustvo. Čitao sam o tome, ali nisam baš puno zapamtio. Ne bih ni da parafraziram jer
znam tačno šta me pitaš i znam tačno od prilike kako je glasila ta rečenica, ali ajde da se ja uhvatim za svoje iskustvo, to znam. Činjenica je da ti sad, kada radiš scenu, imaš u obrazilju, da ti uobraziš, odnosno... Da si neko drugi. Što kažu, istripuješ, da se to tebi stvarno dešava. Okay. Imaš mehanizam u obrazilje, imaš mehanizam emotivnog pamćenja. Stanislavski je to opisao, kao mehanizam emotivnog pamćenja, gde ti slične emocije iz svog vlastitog života, ali to zahteva ono kopanje po sebi, zato se zove proces otvaranja, da ti tražiš taj trenutak kada te to nešto zabolelo užasno i da te povredilo i ne znam šta, uhvatiš se za tu emociju, mislim, jako individualna stvar sad. Ti ćeš imati 17. neki metod traženja toga, ja svoj, svako ima svoj. Ali svakako moramo da dođemo do toga. Mi moramo da dođemo do te istine i da tu istinu proživimo ponovo, jer će jedino tako biti istinito. I bit će uverljivo. Jer mi se bavimo u suštini istinom, istinama, ne velikim, malim istinama, ne velikim lažima. Znaš, jer ne možeš biti uverljiv ako ljudi ne osete da se to tebi zaista dešava i da te stvari tebe zaista gađaju, da ti to zaista osjećaš, jer ne možeš drugačije. I onda je jako teško kopati po sebi i tražiti te stvari, znaš. Čini mi se možda muškarcima još i teže nego ženama, zato što su muškarci dresirani da budu jaki, da se drže, da ne... Pa jeste, ali dosta je to individualna stvar, znaš. Da. Dosta individualna stvar. Ti bilo to teško? Jesi imao osjećaj da ono, da ti malo, malo bi, ajde da ne, kao, ajde da ovde ne idemo. Imaš ovaj, prvo i osnovno, mi na samom upisivanju akademije radimo psihotestove gde glume jedan od jačih okidača za šizofreniju. Da. I rade se psihotestovi kako bi se... Zato me nisu primili, shvatila sam. Ne znam kako su mene primili. I psihološki profil nas studenta, odnosno polaznika akademije, mora bude dovoljno stabilan da ti možeš na njega da sručiš Šekspira, antiku i sve ostalo što treba da se sruči na jednog glumca. Zato i ne postoje srednje glumačke škole i osnovne glumačke, da ne postoji. Možeš budeš zreo dovoljno. Moraš dovoljno budeš stabilan. Na kraju dana... I pored toga ne uspe svako. Mislim, jednostavno je tako je, kako je, mislim, tako i u profesionalnom sportu i u pevanju i u svemu ostalom. Zašto misliš da si ti uspeo? Pa ja ne mislim, ja i dalje ne mislim da sam... Jao, čuti, nemoj da budiš tako lažno, skroman, nerviraš me. Nisam lažno, ništa. Ali nemoj biti skroman, mislim, nema razloga za to. Ne umem drugačije. Znam, jasno mi je. Stalno mi skače i privatno, od ljudi stalno mi ovo radi i privatno mi stalno govori, ja ne mogu drugačije. Znam. Ali zašto misliš, ok, ajde, neću reći uspešno, da si se izdvojio? Šta je to što je tebe izdvojilo, odnosno neke glumce iz tvoje generacije koji su naprosto... Ja mislim da... Šta je to što izdvoji dobro glumce? Moje mišljenje. Dobro, samo me tvoje mišljenje zanima. Je da je samo u pitanju rad. Vredan si. Rad, jer ti jednostavno moraš da bi oblikovao taj svoj talenat, da bi on došao do izražaja, ti moraš na nešto da ga zavežeš i za nešto da ga onako spojiš sa nečim, a to je zanat. I to je puno rada. I rekla si da je kao jedini Crnogorac koji izgubio akcenat. Da, neverovatno, ali ja, jel mogu nešto da te zamolim? Kaži. Da li možeš sad u ovom razgovoru da se vratiš na budvanski naglasak, pošto ja obožavam generalno kako Crnogorci pričaju? Vratit ću se u nekom trenutku. Ajde, molim te, ajde života ti, zato što mi to mnogo znači. Jel ti lakše da pričaš? Ali potpuno mi je sve jedno. Sve jedno ti je? Jes. Genijalno. Lagano, može ovo, može ono, što god te zanima, ali kako govorim, svakodnevno govorim ekavicu, ja uglavnom, kad tako dođe neđe da razgovaram, ja govorim ekavicu. Znam, jer tako razgovaram s ljudima. Ali kad mi zvoni telefon, recimo, javim se na ekavici i s mojima razgovaram na ekavici. Normalno. Ja kad odem u Budvu ili u Crnu Goru, kako pređem granicu, počnem malo da zavijam. Koliko je godina? 15. Nemam 15, naravno, ali... Pa, otprilike. Da, tako je. Tu si neđe. Da, tu sam neđe. Slobodno, znači, govori o tim divnim budvanskim... Prosto nedostaje mi Crna Gora i Budva, nisam bila, eto... A putovat ćemo nakon ovoga, ja se nadam da ćemo doći, pa ćemo vas ugostiti dolje kod mene. O, brat. Jač. Je li ti fale? Da. Brat mi je igrao u Iranu, Rajko, mlađi brat, je igrao u Iranu u prošlu sezonu i on mi je bio prije nedjelju, dvije dana je bio kod mene i
i mnogo mi, shvatio sam kada sam ga pokupio s aerodroma, ja sam shvatio koliko mi u stvari nedostaje. Hvala. Yes. Kako nam je prošlo godinu dana, kao ništa, pa evo ova pošast što nas je spopala, ja ne znam koliko će ovo još trajati, ali jesi ja se nadam da neće još puno. Pa jesam, dosta. I za moje, i za Budvu, i za more, i za prijatelje. Zanimljivo, imam dva najbolja druga iz djetinjstva. Arijan Kolar, Ivana Radunović, koji mi je i kum bio. Strašni momci, jedan je jako uspješan građevinar, drugi je programer i ima veliku firmu. Arijan radi u velikoj firmi i to su ona prijateljstva kada ti dešava nam se da se ne čujemo po mjesec, dva, tri. Ali kada se čujemo kao da nije prošlo dva, tri mjeseca. Tako da sad sam počeo da se čujem intenzivno s njima jer imam nevjerojatnu potrebu da odem doma i da se družim malo i da gledam umore i da se opuštim jer nisam bio jako, jako dugo. Jo, pričaj još, molim te, sad mi još više seksi nego kad pričaš nekavici. Dobro, možda sam ja slaba na ovaj tonat. Dobro, vidi, nešto te radi, nešto te ne radi. Radi me jako, radi me strašno, kako Crnogorci pričaju, to mi je tako lepo i tako je muževno. Hvala. A stvarno mi je muževno, znaš, malo je grubo, ali... Ješte, malo je oštrije. Kao što je, recimo, Zagrebački je fakat malo nježan. Malo previše nježan za muška, ali za žene... Ali za djevojčice to je strašno. Da, zato su vama Zagrebčanke preseksi kada pričaju. Jeste, priznaj. A Beograđanke su vam, a gledaj, vidi, a sad... Nije, nije. Mislim, ima svaki dijalekat, svaka... I to smo morali na akademiji da... Da se vratim na ovo pitanje, odvede nas digresija, a to je, mislim da je samo razlika u pristupu i u tom zanatskom delu, gde, šta, kako, ima tu dosta, ajde da ostavimo sve to po strani. Ima mnogo kockica, mora da se slože da bi neko, po znacima navoda, uspeo ili ne bi uspeo. Kao kod sportista vrhunskih, ima toliko vrhunskih sportista koji nisu uspeli, i muzičara, i ne znam, arhitekti. Ali postoji u vašem poslu nešto što se zove možda i harizma glumačka? Pa postoji u svakom scenskom poslu, da kažem scenskom, ajde, opet po znacima navoda, u svakom scenskom poslu imaš, moraš imati moment harizma. Moraš imati šarm, harizmu, moraš da imaš... Ono, napravili su celu emisiju o tome, X-faktor, mislim, znaš, moraš da imaš nešto što kupuje publiku, nešto što te onako izdvaja od drugih, jeli. Kakav ti je osjećaj, ili više voliš pozorište ili film? Ili igrani, mislim, igranu formu? Da gledam ili da... Ne, da radiš, da... Pa, da radim, ja sam jako slabo sam igrao u pozorištu. A znam da ste igrali ti i oni tvoje kolege, sveće smo bili... Jeste, Boje Šteka smo igrali, to je... skinuto relativno brzo. Ja sam slabo igrao u pozorištu. Više voliš. Ja uporno govorim na to zato što sam ja krš glumac. Za sam sebe citiram. Ja mislim da to zato što sam ja krš glumac, ali ljudi kažu da to zato što nisam studirao u Beogradu i nisam bio na oku svima i nisu pratili razvoj. Producentima i da. Pa ne, rediteljima, pošto... U čije si klasi završio? U Podgorici završio? Ne, u Budvi. O, Bože, na FDU u Beogradu. U Beogradu si završio? Pa kako nisi? Ja sam na Cetinju bio dve godine i onda sam se prebacio na FDU. Kod koga si bio na Cetinju? Kod Branimira Popovića. Joj. Evo sad ću reći nešto, nekomu se moji možno ljuti, on je meni najljepši Crnogorac. Nije najljepši, ali je takav frajer da je to jeziv. Jeste, profesor, ali vidi, to je opet, znaš kao, imaš... Ali Stane ti, ja sam, mislim, poznajem Vaneta. Jeste, ali ti to... Ti stane dah kad on uđe u prostoriju. I ljudi igraju na to, mislim, to, ali Bane, ja sam gledao Baneta u komedijama, on je toliko sladak, on je duhovit, on je, znaš, kad poništi sve to, tu svoju pojavu, znaš, fantastični... Puno puta su me pitali u životu za koga javnu ličnost mislim da je ono, frajer nad frajerima i mnogo puta sam rekla, mislim, i uvek sam zapravo rekla da mi je Bane Popović, znaš... Pa jest. Pa dobro, kao on je sad stariji frajer. Pa? I ja sam starija gospođa. Šta s tim? I onda sam se prebacio ovde kod profesora Dragana Petrovića Peleta. I tu sam diplomirao, završio akademiju i sve. Ali vidiš, njih dvojica su, čini mi se, potpuno različiti po senzibilitetu. Jeste, ali su sjajni profesori obojica i govorili su mi iste stvari. Stvarno? Da. Znači iste stvari? Iste probleme koje sam ja imao u svom tom otvaranju su videli jedan i drugi.
Genijalno. Da li si posle uloge u Montevideo, mislim da je to uloga koja te lansirala de facto? To mi je prva uloga u životu, tačka. Mislim, ja nisam imao drugu ulogu pre toga. Pre toga, to je to. Ništa, da. I lansiran si kao ono Space Shuttle u jednom trenutku, ja se sećam kada je taj film bio aktuelan, a bio aktuelan, boga mi, skoro 2-3 godine i više. Da, to je bilo zato što je bilo jedna sezona serije, druga sezona serije, treća sezona serije, a pre toga je bio jedan film, pa sezona serije, pa druga sezona serije, pa drugi film, pa ovaj, treća sezona. I u Senkama si odličan, samo da znaš, gledala sam obe sezone, sjajan si. Da li je... Da li te to malo... Vidi, ja ću priznati za sebe da kada sam ušla u TAP i kada je to sve krenulo, malo te to napravi na, znaš, o što sam... Jesi imao taj, jesi se malo zvezdio? Ne, ja sam imao momenat da sam se izmakao i nisam prvo, ja, ok, bavio sam svojim poslom i to mi je bilo da napravim ulogu i tako dalje, i tako dalje. I onda je to krenulo, onda sam bio, ček, a ovo nisam računao. Ne, uopšte nisam razmišljao u tom pravcu. Vi ste si bili fatalni muška, ali svi do jednog iz te, mislim, iz filma. Pa bilo, pa mislim, stvarno je bilo, to je hit, definitivno, jedan od većih. Ali ja kad je to krenulo da udara sa svih strana, ja sam bio, ček, da se ja izmaknem. I onda sam se ja izmakao, nisam davao skoro godinu i nešto dana intervjue. A to je delovalo, to je drugima delovalo. Vidi ovog malog što je prepotentan. Znaš tako svi... Moguće, mislim i dan danas, ali stvarno, ja nekako... Ja polazim od sebe i ako ne bih voleo da meni neko radi nešto tako, neću ni ja raditi drugima. I ako ja već ne želim da radim drugima nešto tako i razumem nečije to, zašto mene ne razume niko kada ja kažem, izvinite, nisam za... Ja ne bih. Da. Ali ti prijelo to? Mislim, kontam da su te žene saletale, da su te devojčice. Ja se sećam negde na nekom eventu, momci iz, bio je i Miloš, mislim i Biković. Da. A išli smo zajedno svuda, svi. U tržnom centru stadion bila je neka humanitarna utakmica, ja mislim, sećam se da smo radili nešto. Ja se sećam da su te devojčice i ta deca za vama trčala onako kao stampedo. To nisam videla dugo, moram da ti kažem. Ja mislim da na stadionu nisam bio ja. Nisi bio ti, bio je Miloš. Nisam ja bio. I bila sam iznenađena kad sam videla Miloša kako je mršav. Zato što izgleda mnogo krupnije. Svi izgledamo mnogo krupnije na kameri. Ja ću sad izgledati mnogo, mnogo krupnije. A tako treba muškarac da izgleda, ali što? Ajde, nemoj da zezaš, molim te. Pa kako, kakav je to muškarac manji od mene? Bez 100 kila. Bez 100 kila, pa čovječe. Pa da, ako te ja nemo... Muškarac bez stomaka i selo bez osnovne, mislim, na što to liči. Kao i žena bez guzice ko selo bez crkve, razumiješ? Je, recimo. Tako nekako. Ali, seća se to da je to bilo ludilo i... Šta si mislio da će se desiti posle toga? Jesi bio u strahu, jesi bio ufazovno, ju, šta je ovo, čekaj. Pa bilo je ono, čekaj, šta je ovo, da ja se izmakao da vidim gde sam, šta sam, šta je ovo, šta mi se dešava, ko su ljudi, kako, i se razgovara sa medijima, nisam znao ništa. A to vas nauče na akademiji? Pa ne, u jednom trenutku nas je, kada je već to krenulo uveliko, ja sam već izgradio tu paranoju, od strah od toga. Onda je tek profesor Pele nas je seo celu klasu. Mislim, tu je Miloš, Anja Alač, ne znam, Nina Janković, svi smo bili tu. Onda je razgovarao s nama kako bi trebalo da se razgovara s medijima, ali kasno za mene. Ti si već razvio svoju paradigmu. Miloš se snašao sjajno i to, mislim, dečko je ono, inteligentan i mnogo inteligentniji od mene. Ja nisam uspeo da se snađem odmah. Tako da, mene je zanimalo kao ajmo druga uloga, ajmo nešto, ajmo da promenim. Ja sam se zapravo tih par godina najviše plašio toga da sad mene ne ubace da igram jedno te isto. I zato sam nakon toga uradio Malog Bude. Joj, to sam gledala, umrla sam. Taj film je... Ali taj film je toliko... Znaš čega sam se setila? Setila sam se Čudo neviđeno. Da. Taj film je, svi volimo da čujemo dobar vic o Crnogorcima, tako. Taj film je kao jedan dobar vic o Crnogorcima. Na stranu što je pismen film, sve je ispoštovano, filmski jezik i sve. Na stranu što je dokumentarac. Na stranu što je prilično istinit. Ba dobro, svi ti stereotipni vicevi o... Pa sigurno dolaze iz neke vrste istine, da. Ma, mislim, nije to... Slučajno. Bez veze, ali... Tako je. Naravno. Tu je radi humora, nije radi osuđivanja bilo koga.
Mislim, na primjer, Srbin se uvek snađe i nekog zezne. To, ne znam, Hrvat okreće jagnje. Nemam pojma kako to ide. Ali, Bosanci su glupi, Crnogorci su lenji. A vidiš, ti kažeš da si sve posti... Leskovčani su škrti... Ne, Pirođanci su škrti i tako, mislim. A u Vranje nema laganje. A u Vranje nema laganje. 100 kila svinja, 200 kila masa. Jes. Ali kaži mi, ne, pa čekaj, kako se... Onda ti potpuno rušiš sve stereotipe Crnogorcima obzirom na to da si rekao da si sve zapravo napravio svojim radom. Pa, dobro, ti stereotipi su stereotipi sa razlogom, nije to tačno ništa. Jesi se sretao često sa stereotipima kad si došao u drugu sredinu? Prvo da te pitam, kad si došao u Beograd... Ne, meni je, izvini, genijalno mi je što svi kažu viđu. To niko ne koristi u Crnoj Gori, viđu. Ja isto to nisam čula, to sam čula samo u filmovima i u... Ali kad god neko, znaš, krene da sa govornog područja Ekavice krene da imitira i Ekavicu, svi govore viđu. Ja ne znam odakle vam to, ali to stvarno niko ne koristi u Crnoj Gori. Tako je. Eto. A kaži mi, je li ti bilo teško kad si se doselio? Pa nije, ja sam dosta se ja dolazio često u Beogradu. Meni je majka iz Kragujevca... I tamo sam bio često i bio sam u Beogradu, tu mi je tetka i stric pokojni. Dosta sam imao veze. Nisam toliko često išao, ali redovno, ajde da kažeš, išao sam... Da, imao si vezu, ono, raspusti i tako to, kao i svi. Tako da... I jesi se, kada si došao u Beograd, sretao sa stereotipima? I kako se nosiš generalno sa stereotipima? Znaš, poznat si lik... sada, a tada si bio nepoznat, ali si došao u novu sredinu sa drugačijeg govornog područja. Pa ne, ja to dosta neposredno sve. Nemam ja zaista problem sa pa noš, nemam problem da sad kažem ok, kao to je glupost, mislim, to što pričaš, ako neko. Ali nije zaista. Beograd je Beograd zato što je Beograd okupljalište. Metropola je i okupljalište je. I takav je kakav je mahom zbog toga što je dosta ljudi došlo sa strane u Beograd. Svi dođu u Beograd da se oprobaju. Šta je najveća zabluda koji ljudi koji misle da te poznaju iz javnog života imaju o tebi? Pa evo, rekla si malo pre, misli su da sam uobražen, verovatno. Mislim da je najverovatnije to najveća zabluda. Jest, ja sam imala tu paradigmu, sećaš se da sam ti rekla? Da, rekla si mi. Rekla sam ti to i izvinila sam se jer mislim da je to u redu da se izviniš za svoju grešku. Pogreši čovek! Pogreši čovek, ne znam se. Ali bilo mi je fascinantno kada smo se družili dok smo snimali TLZP i kasnije privatno dok smo se družili, koliko si zapravo izuzetno opušten, siguran u sebe, nemaš... Je li to poza ili si stvarno toliko stabilan sa sobom i siguran u sebi? Jesam, da. Jesi? Ali mislim, nemam... Ako radiš nešto i sad za nešto si se pripremao, znaš valjda šta radiš, pobogu, mislim. Zašto ne bi bio siguran u sebi? A ne, radi se o tome da... Ja mislim da ta nesigurnost dolazi iz neznanja i netalenta i svega toga. Mislim, ajde da kažemo, ako nije neki mehanizam psihološki koji nema veze sa znanjem i sa talentom. Ali to su ređi slučajevi. Ali mislim da povezat ću, recimo, da se bavio sportom ceo život. I bilo, znaš, kao opalite trema malo. Ali do trenutka kada izađeš na teren. I onda nema više ni publike, ni treme, ni ništa. Jer jednostavno radiš to što si trenirao. Što si prošao milion puta i baviš se time i taj pravougaonik, u mom slučaju odbojkaški teren, tvoj saigrač. I to je sve što imaš. Trener i to je to. Mislim, mogu padaju ćuskije okolo, ali ako si ti usresređen na to, znaš. Znaš što me zanima? Zanima me zašto sam te opitala. Zato što poznajem neke tvoje kolege koji celog života glume sebe. Znaš, verovatno poznaješ takve, mislim, sad kada bismo... Pa poznajem, znaš, mislim, to su da, ajde da kažemo da su to neki gardovi i odbrambeni mehanizmi. Ja bi to tako nazvao. Dešava se, mislim. Da li razdvajaš sebe kao Petra Strugara... oca, čoveka koji se bavi jahanjima, privatnim život, od Petra Strugara koji je glumac. Da li je to bitno razdvojiti? Jer mislim da mnogi ljudi iz naših poslova... Ne radi to. To po mom mišljenju jeste jako bitno izdvojiti, jer razdvojiti, jer znaš, dosta tu dolazi do zablude o tome
kad prestajem ja, kad počinje lik. Tako je. I ljudi se dosta stide od toga da kao ja treba da odigram ovo. Pa nisi to ti. Tako. Tvoj posao je da to ne budeš ti. To je tvoj lik. Ako tvoj lik zao... Ti moraš biti zao. Pa, moraš biti zao, ali to nisi ti. Ti igraš čoveka koji je zao. Mislim, mi se igramo. Jel ti... To uporno govore da to igra. Jel tako? Tako je. Tako to je igra. Igram mi ulogu. Se igramo, igramo. Igram ulogu, tako je. Kao deca što se igraju, ajde sad igramo se policajaca i lopova. Tako je. Pandura neko i... Neko mora bude pandura neko, pa mislim, najnormalnija je. Stvar, jel? Tako je, neko je bio kao ali kao, neko mi se moramo da shvatimo da se igramo. Ali sad, ono čime se mi bavimo sad kad porastemo, je pričanje priče. Mi treba da ispričamo neku priču. I zarad te priče, tvoja uloga u toj priči je da, tvoja uloga je da ti danas ovde, da ti mene sad ispitaš neke stvari koje te zanimaju, mene zanimaju recimo, da. I da porazgovaramo i da vodiš ovaj razgovor. To je tvoja uloga voditeljke, jer ti treba da vodiš ovaj razgovor. Tako je. To je tvoja uloga, ali tvoj lik nije tako je. Isto što i tvoja uloga. Tako tvoj je. Lik je... Nešto. Plavokosa, lepotica koja došla tu, nije no, visoka, nije niska, nije... Mala, mala znaš, žena od velike slađe. Jeste, ali to je lik. Tako je. Uloga tvoja je ista, a lik je drugačiji. Tako je. Meni je uvek bilo fascinantno kada ljude, glumce, ljude koji su profesionalci, na ulici oslovljavaju njihovim likovima iz serija. Ma to pozdrav. Uvek rade ljudi. Da. Je to. E, ali moraš da shvatiš jednu stvar. To ti je zato što dolazi do rušenja tog nekog odnosa prema ljudima u smislu ne postoji distanca kao u pozorištu. Recimo, oni su tamo na sceni i tu ima, postoji distanca. Dobro. Ali ljudi, ruši se ta distanca sa ljudima koji gledaju svakodnevno. U onog momenta kad ti dođeš kući, ovako zavališ se u svoj kauč, skineš gaće, izuješ se, digneš noge na sto, uzmeš nešto da grickaš, piješ piće, češeš se i taj neko je s tobom tu, ono, na tri metra ovako, gde ti već sedite i ti, ako gledaš dovoljno često, ti stičeš utisak da ti ljude te... Tako je. I to mi je genijalno na ulici kad ljudi onako kao... Krenuo ti se jave kao rod u rođenom, razumiješ, ono shvate da kao, jo, postide se onda još to mi žao. Znaš koliko je to slatko? Pa znam, ali ja znam recimo, ja sam jednom igrala u seriji, mislim, dobro, igrala sam nekoliko puta neke, ono, nešto. Da. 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 Nemiran sam, izvinjavam. Jako si nermiran. I bilo mi je fascinantno da ljudi koji verovatno ne slušaju moju muziku me oslovljavaju imenom iz serije Jorgovanka. Znaš, koliko moraš da budeš pa, onako... Pa, zavisi koliko su puta gledali seriju. Seriju, pa da. Mnogo puta, pošto je puno pa, puta reprizirana. Jeste, verovatno, da. Evo, posljednje pitanje o glumi, mislim da nas sve žene zanima i sve generalno ljude koji se ne bave glumom. Ljubavne scene. Da. Evo, ja ću reći svoje iskustvo. Ja ću reći svoje iskustvo. Mi smo imali ljubavnu scenu gde ja skidam nevinost Nenadu Okanoviću, pa zamisli dobro. To. Pri tom sam bila porođena skoro, recimo da sam, mi je dete imalo 6 meseci, znači bila sam debela, jezivo sam izgledala i treba da igram seksi ženu koja zavodi jednog lika. Prvo, fascinacija mi je bila to koliko u trenutku nisam se ni malo stidela, nisam imala problem s tim što ćemo tu sad nešto da se privatamo, što ja sad treba govorim neki tekst. Bilo mi je samo to što svi to gledaju, što moraš da staneš tačno na marker, da pogodiš svetlo, jer izađeš iz svetla, nema smisla scena. Kadar da pogodiš. Da pogodiš kadar, da pogodiš emociju, da vratiš repliku. I onda sam shvatila jednu stvar. Sve te priče o ljubavnim scenama gde se glumci smuvaju su potpuni nonsens zato što ti radiš svoj posao. I često bude neprijatno. Prvo i osnovno, radiš svoj posao. Da. Drugo i osnovno, pričao sam o onom ponavljanju. Tako je, ju! I to se toliko ponavlja da bi se zgadi ceo ženski rod, tuđa koža. To toliko puta kao sa rođenom ženom se toliko ne ljubiš. Koliko se ljubiš taj dan sa koleginicom, razumeš? I ono, znači, ono, gubi se bilo kakav ono... E, ali dolazimo do toga da... Bilo kakva seksualna konotacija i ne znam šta. Tako je, dolazimo do toga da tvoja prva supruga, jedina za sada, bila glumica, je li tako? I dalje? Pa ne, mislim, bila glumica u smislu, jeste se zaljubili kroz posao ili... Nije, nije, nije. Bilo je to, ono...
Izuzetno si mlad se oženio i mlad si postao otac. Pa meni je to važno, mislim, porodica je važna. Sad ako uspe, uspe, ako ne uspe, ideš dalje, šta da radiš? Jel ti žao što nije uspeo? Pa uvek je žao, mislim, nisi ti sam tu. Tako je. Znaš. Ali ja znam da si ti fantastičan čalac. Hvala. Genijalan čalac, samo da vam kažem. Hvala. Sin ti je predivan, presladak, lepo vaspitan. Jest. Jel ti... Šta je u tvom životu promenio razvod? Da li si ga teško podneo prvo? Pa, jesam. Ne toliko zbog razvoda, nego zato što nisi sam, jel? Tako je, imaš... I taj moment je težak. Kad shvatiš, to je bilo teško. Ali, dobro. Živ čovjek se na sve, na psu rana, na psu i zarasla. Ali genijalno mi je što ste ti i tvoja supruga... mimo svih pravila balkanskih u fantastičnim odnosima kao bivši supruž. Pobogu, mislim. Pa ne pobogu, čekaj, obraćaš se meni. Ja također imam jedan brak iza sebe, tako da ne bih, mislim, nije to pobogu. U jednom ogromnom broju slučajeva ti si izuzetak, ti si svetao primjer muškarca koji ima fantastičan odnos. Ali moraš se baviti time, mislim. Dobro, da li si prvo imao moment, jo, ne mogu da je ovo, ili si sve vreme bio... Ne, nisam. Od momenta kad se raziđete, zašto bi svađali više? Mislim, ne postoji razlog. Tako je. Sad u boljim odnosima nego dok ste bili u braku. Pa da, u principu. Druga stvar, mislim, to moraš sve da staviš sa strane zbog to dete nije ništa krivo. Tako je. I jednostavno, progutaj to što treba da progutaš i ideš dalje, zbog njega. Ja se sećam kad si ti saznao da ti supruga trudna, bili smo tada na snimanju, da se sećaš. Jeste, u Košutnjaku gore. U Košutnjaku smo bili gore i bio si... Ne, ja sam saznao da je dečak tad. Tako je, tako je. I onda si se oženio i, mislim, bilo je... Prvo, dobro, tvoja žena je isto jedna divna, mlada žena, o sebi, pri sebi, što kažu, ostvarena. I mislim da je to takođe izuzetno važno. Pa, jeste. A, vidi, najvažnije je da svi shvatimo smo svi ljudi. I sve je to normalno, i sve je to u redu, i sve je rešivo. I jednostavno, nema razloga da sad se prolongira nešto što ne ide, ili da se insistira na tome što ne ide. Ako ne ide, ne ide, završi, idemo dalje. Zašto te pitam? Sam pao, sam se udario. Nije bilo. To je moja stvar bila. Moja ideja bila i da... Da se oženiš. Da dobijem dete. Jeli, to je bila moja ideja i meni je to važno. Porodica je jako važna za mene. Tako su me moji vaspitali. Pa i tebe. Tata rano dobio sam 25. Da, jeste. Mene moja mama sa 20 rodila. Tata dobio na ruki 25. Ja sam za to. Meni je to super. Meni je to cool, da. I kasnije možeš ono, imaš više energije da se baviš tom decom. Tako je. Imamo energije. Vidi, mi živimo u takvom, imam i dan danas, mislim. Znam, videla sam. Da. Živimo u takvom svetu da ti sad kao nemaš baš taj komoditet da to uradiš rano dok ne stvoriš to nešto. A stvoriti to nešto, da kažem, je finansijski, materijalno, je teko ono, ozbiljan posao i onda svi se odlučuju da ovo što je pametnije u principu. Tako da... Ali misliš da je bolje, ok, mlad si otac bio, sad 26 godina si imao kad ti se rodio sin, ili tako? Da. Da li misliš da ćeš ponovo biti još jednom... Bože zdravlje, pitao... Bi volao? Ba, ja bi volao, što da ne. A... Ja da govorim, petoro, šestoro... Jel da? To sam se... Čekaj, treba da izdrži... To sam od srednje škole govorio. Učenica, treba to izdržati, čovječ. A vidjet ćemo, polako. Da li misliš iz tvog iskustva da je lakše biti mlad otac, mlad roditelj generalno? Pa jeste, zašto ne? Ali vidi, bazi, moraš shvatiš... Mene je... Verovatno i ostale mlade očeve, pravda za očeve. Da, često se priča o samohranim majkama, a nikad se ne govori o očevima koji izuzetno vode račun o svojoj deci i pričat ćemo, evo, pa, mislim, Bože zdravlje. Ovo je zaista, ja izuzetno to poštujem. Nemam nikakav problem ja da kažem to ništa, nego hoću da kažem, znaš, dosta te promeni to. Na koji način si ti promeni? Šta je ono gde vidiš najveću promenu u sebi da te dete promenu? Ajde, kao malo sam počeo da podižem ručnu, da sad ne srljam toliko. Ali, znaš, dosta te to, znaš, opet ono, nisi sam više. Nisi više sam i ne ide to tek tako i to mora malo da razmisliš malo i... Pre nego što bilo što uradiš. Pa, da.
Dobro, to je zato što ti imaš takvo vaspitanje od svojih roditelja koji vjerojatno tako funkcionišu. Pa ja sam odrastao sa ocem i sa maćehom svojom i oni su dan danas u Budvi i tamo mi je brat i tamo mi je drugi brat i mislim, tako nam funkcioniše sve, tako su nas podigli svu trojicu. Tako je, znači nisi imao nikakav... Jest. Ja imam taj fazon kada vidim... kad je neko dobra maćeha, mislim, prvo grozno reći maćeha, jezivo je reći. Ljudi misle to, ja sam odrastao, ja mislim, nemam ušte takav odnos prema... Prema ženi. Prema svojoj maćehi. Da. Mislim, to je, men žena podigla, po Bogu, mislim, ja zove majko, privatno. Tako je. Mislim, kako drugačije zoveš. Tako je. Od druge godine manje više sa mnom i... E, dolazimo do toga da je roditelj onaj ko te podigne. Jest. Ko ti da ljubav. Tako je. Ne mora nužno da te napravi. Da. Jer svako može danas da napravi. Pa to je naj, mislim, to je default settings, ono kao, svi to imamo. Tako je, tako je. Znaš kao, moj najveći uspjeh je zato što sam rodila dete. Ok, to je fiziološka stvar, mislim, tako opstaje vrsta, ajmo dalje. Da li je tvoje dete... Šta ide posle, u šta će da izraste, mislim, kako će... Kako si ga... To moramo da se malo bavi time. Kako si se bavio. Ono što sam ja videla kada si ti u pitanju jeste da tvoj sin raste... pod punom pažnjom, da ti i Ivana potpuno barabar delite uloge roditelja, znači uopšte nije varijanta, e, on je kod tebe samo vikendom, a... Ma nije, mi se, što kažu, šaltamo se. Ali, znaš, dođe, što je normalno, treba u jednom trenutku, pošto je dečak, treba da se poistoviti sa figurom. Muškom figurom, tako je. Glupo je da mu muška figura bude nastavnik fizičkom. Ajde, za početak ima tu i tehnikalija raznih, da mu objasnim kako se kupa i ne znam ja šta sve, znaš, je li tako? Naravno, je li došlo već do toga malo, a? Pogotovo on ide na plivanje već sam, ide na plivanje, trenira karate, sve to. Veliki dečak. I čitao sam isto i studiju o tome. Nije pogrešna ni jedna ni druga metoda. Ono, majke što razmazuju decu, a očevi što su strogi. Jesi li strog, ćale? Jesam. Umem da budem dosta. Mislim, nisam baš neki smarač, ali mislim, to je ovo što sam čitao. I to je isto kod mene. Ne je ne. I on zna, možda plače do preko sutra, ali ne i dalje ne. Ali bakar presto da plače kad već zna da je ne. Jeste, ali da. Sad je skonto kad ćale kaže ne. Skonto kaže ne. Dobro. Malo se tu raspilavi, ali to je to. Kapira da nema dalje od toga. A jesi li od onih očeva, još si Crnogorac, koji je u fazonu, nemoj plačeš, nemoj tu da mi plačeš, zato što... Nijema problem, pa plakanje je, po Bogu, znaš, beba kad se rodi, ona plače ne zato što... Želi da nas nervira. Ne, da, nego zato što pokuša da komunicira. Nema drugi način da komunicira, ali tako? Bravo. To što, ali meni to smeta, razumeš? Sad, naučno je dokazano da muškarcima smeta i ne može da, ne mogu da to... Da podnesu. Frekvencije te da. Da. Ali to je najnormalnije, ne možete se ljutiti na bebu, mislim. Tako je. To je, znaš, kao, beba plače zato što nešto je fali, vidiš šta je fali. Znaš je to što fali, kao ma prestaje plače, mislim, izključiš je. Najnormalnija stvar, jel? Tako je. Ali, mislim, deca plaču iz raznih, treba samo odvajati to da deca kad si strogi, ne znaš šta, da oni znaju da to nema veze sa emotivno, da ti sad njega nešto ne voliš zato što razumeš. Naravno. Ok, tvoje ponašanje je katastrofa, ovo nećeš raditi više nikad. Dobro. Ja te volim, ali to više ne. Imaš takve razgovore. Pa da, odvajaš, samo da odvojiš to. Zato što mislim da smo mi odrastali u jednom sistemu, mislim, ja ne, mene tata, po statom sam pričala i o seksu prvom i tako dalje, uopšte nisam imala... Dobro, to je... Bili su moderni za to vreme. Pazi, ja sam da je četvrtogodište, to je za to vreme bilo izuzetno moderno i otvoreno. Ali mislim da je jedan ogroman broj muškaraca odrastao u tom sistemu vaspitanja gde ne smeš da pokazuješ emocije. Da li grliš sina i ljubiš? Non stop. Pa o tome pričamo. Znaš, ima mnogo očeva koji to ne rade. Pa i mene, Ćale moj isto. Mislim, a opet je bio Ćale i dan danas je strog i sve. Ali to nema veze sa emocijom, sa taktilnošću. Tako je. Zašto dečak... Ćale obožavao da spava s nama popodne. Na kauču, mi legnom, pa zove. Ali najviše volao Filipa, najmlađeg. On je bio najmirniji, on je volao da spava, mi nismo mogli da spava. Ali tako gotivio on s nama. Mislim, vidi...
Zarija isto kad se razplače, kao, okej, plači, sloni se tamo, plači, znam da mora da si... Tako kad smisliš šta ćeš... Dođi da popričamo. Idemo, dođi ovde, očekajte, pa i pričamo šta ćemo dalje. Znaš kako je moja čerka imala fazon? I znaš, i pustiš ga sam da pobedi. Ali ti tvrdoglav si? Da pobedi sam sebe. Pa naravno. Jesi tvrdoglav ti? Da li vidiš, da li je on tvrdoglav? Nisam toliko analizirao. Ne, a? Moja čerka je imala fore sa 3 godine da krene da plače u sobi i ja je kazim i kažem, sedi u sobu, razmisli šta si uradili, vrati se ovde. I ona mi, mamice. I onda ja, naravno, mene to znaš uznemiri, ja stanem ovako na vrata, a ona stoji naslonjena, ovako je, neću više, nikad. Ja kažem, Leno, prestani da plačeš, nema potrebe da plačeš. Ja kažem, dođi ovamo, ona ovako. Znaš, jer ona sa mnom igra igru, pa da ja njoj moram da priđem. Me razumeš? Pa da, mislim, sve će da pokušaju. Ali sve, pa naravno, pa imate forice. E, si slabo na to? Nisam. Ja sam bila strašno slabo. Ja vam kao, nemoj da me foliraš, čoveče, ja sam to izmislio. Si lud. To sam ja. Znaš, nikad sam ja izmišljao te gluposti, da ti su dete, pobogu. Nemoj sa mnom da igraš. Jesi večero? Sad on ostavio pola, ja ulazim ovako. Sad, kao, stvarno je pojao bio dosta, ja mu podelim rižoto, ne znam šta je bilo. I pola rekao, ovo po ovo jedeš, ovo ne moraš. I gotov sam izmezen. Rekao, šta si uradio, da vidim. On odvojio, rekao, jesi ti dodao novu gomilu još malo ovde? Jesam! Ne može ni do kraja da ode s tim, nego kao izglupira se, kao, jesam! I onda što shvatim da je pljunuo, neki deo je u šolju pljunuo i to kao, Zarija, pobogu, nemoj mene da foliraš. Sve u redu, samo mi kaže, nemoj da me foliraš samo. I on kao, pa dobro, ajde, znaš i sve. Rešimo sve, ali to da on, recimo, plače, on... Ode da plače, idi reši, mora da reši sam sa sobom te neke stvari. Idi isplači se, nemam ništa, neću se ljutim ako plače. Stvarno kad preteram, kada je dosta, plačeš bez veze. Tako je, tako je. I onda on, dobra, idu. Shvatiš da je folirao, mislim. Ali, generalno, nemaš problem, kao deca plaču, to je normalna stvar. Dobro. Znaš, kada pukne emocija, pa kao... Jesi li ti emotivan? To im je prvo. Pa, jesu, što nisam. Jesi. Yes. Da li si racionalan u ljubavi ili puštaš da te vodi instinkt? Da li uopšte veruješ u instinkt? Kako, kada? Da. Pa zavisi, ne znam. Ne mogu sad ti kažem, prvo nisam razmišljao kakav sam ja u ljubavi. Stvarno? Da sam iskren. Ne, ne moraš da budeš, većina muškaraca to ne razmišlja o tome. To mi analiziramo kvočke uz kafu, pa prebiramo to. Pazi, analiziramo i mi, svi analiziramo nešto. Svi analiziramo neke postupke. Pa vi uglavnom fudbalske utakmice. Da, ja ne pratim sport, recimo. Dobro, ali pratiš. Pratim neke stvari, ali generalno mnogo se ložim i onda više se bavim sportom nego što se... To je to. Više se bavim sportom nego što pratim. Dobro. Znači, fudbal ne gledam, recimo, skoro nikad. Da li si naletao i da li misliš da ti se desila i da li uopšte veruješ u pojam i pojavu fatalna žena? Pa, svako ima neku svoju fatalnu ženu, to je normalna stvar. Ali misliš da su fatalne žene žene koje treba oženiti ili žene s kojima možeš... Pa ne, ja ne znam šta znači fatalna žena. E pa zanimam, evo ti si muškarac, pa ne znam. Femme fatale po ovome što smo mi gledali, to nije nešto zdravo baš, jel? Tako je. Zato se i zove fatalna. Tako je. Kažu, jedna studija kaže da... Kada upoznaš srodnu dušu, ne igra ti srce, ne skrče ti puls... Ne poludiš, zapeniš, nego se smiriš. Jeste, ja sam to osetila. Zbunilo me to. Ali moraš da prođeš i ovaj deo. To je ono kao klinac i pa ideš po klubovima, pa onda prestaneš da ideš po klubovima, pa kreneš da sediš na kafama, pa onda imaš drugačije neka tiša muzika, da ne moraš da možda razgovara sa ljudima. Razumeš, ili kao svi rastemo, je li to normalno? Ali ti se desila femme fatale u životu i da si prepoznao da je to nešto što nije zdravo i da si rekao, ne može ovo više? Pa, ajde da kažemo da jeste, mislim, svakome se od nas desilo. Stvarno? Da li misliš da postoje fatalni muškarci? Pa, mislim, fatalno. Sve to što je, sve stvari koje odu u ekstrem su fatalne. Sve, a zašto samo postoji femme fatale? Ja nisam čula samo, za homme fatale. L'homme fatale. Nema, ali radi se o tome da sve to što ide do tih ekstrema nije zdravo. Nije dobro.
Naravno da nije dobro, ali svi konzumiramo. I samo je reč je fatal, onda kao, znaš, pa da, mislim, odlepiš za nekim. To pa to zato što si ti racionalan, ali zato te pitam, je li nekad... Pa nisam, bivalo da sam ja neracionalan, ja sam i nezrelo muškarac bio u nekom trenutku. Da li si postigao zrelost? Nisam, i sad sam, razumiješ. Ali idem ka tome, kao, ajde, znaš. A šta je zrelost? Evo, samo molim te, prosvetli me kao ženu koja... Mislim, ja sam se zabavljala i sa starijim muškarcima i živela. Bila sam i sa mlađim muškarcima, trenutno... I sa srednjim, znaš ga. Da, i sa srednjim, i ovakvim, i onakvim. Prosvetli mi, reci mi šta je to zreo muškarac, jer ja ga još ne nađu. Pa, zreo muškarac je neko ko je pre svega stabilan sam sa sobom. Slažem se. Koji, kada dođe do tog nekog odnosa, ne menja sam sebe. Mislim da isto važi i za žene. Znaš kao žene, ono, udaju se, pa onda krenu se zakopčavaju do ovde i da sad nešto glume brak. Ne, budi isti kakav si bio, tvoj duh, tvoj karakter, sve isto. Stabilnost, jedna konstanta i, da kažemo, jedan znači, vektor. To je za tebe zreo muškarac. Stalno ide. Mislim, dobro, nisi ti daleko od toga? I žena zrela, isto tako. Tako ima nezrelih žena do kraja života. Pa, ima. Večitih devojčica, slažem se. I dečaka, naravno. Pa, ja mislim da su muškarci ipak malo više dečaci do kraja života. Ja mislim da će... Pa vidi, ja ću da se igram ceo život, sigurno. Znam, ja gledam svog muža koji mislim da je prilično zreo muškarac, bez obzira na sve, što je mlađi toliko od mene, ne znači da je nezreo. Obožava da igra igrici dan danas. Gadget, i ti voliš gadžete, verovatno. Ne, ja pa na to mislim, ovo je isto kad bi mogo... Meni kad kažu gadžete, ja mislim na ove digitalne... Ne, on to sve isto kad... A ti si motoraš. Da. Čovjek vozi motor fantastično i verovatno za to bolestan si od sve te... Pa uglavnom imam sve, ali trenutno najviše mi služi motor za transport. Jer da izbjegneš ove gužve i ovo... Dok sam došao ovde recimo do tebe, odlučio sam se za kola jer su me, rekao ti, nešto leđa bolela. I kao, ajde, kolima ću, neću motorom. Bio sam spremio za motor. Mogu ti reći, duplo brže bi stigao motorom. Mnogo su gužve. Da li misliš da... Prvo si nekad vidio ženu koja dobro vozi motor? Da. Jesu ti seksi žene na motorima? Zašto ne? Da. Seksi žena je seksi žena, ne na stolu, na motoru, na kauču. Znam, ali znaš te paradigme toga, znaš, muškarac u uniformi uvek tako izgleda, znaš, meni, kad vidim uniformu, ja se malo, znaš... Generalno sve te stvari koje su, da kažemo... Stereotipi. Ne stereotipi, nego generalizacije, ne volim. Znači, seksi žena je seksi žena. Tako je, u džaku... Mislim, imaš kao bajkeri koji su, oni onda sede baja od 700 kila i samo viri štop svetlo nazad, mislim, znaš. Nije seksi jako koliko god da si na motoru, jel? I majstorski razdeljak. Pa znam, ali kao, seksi je i muškarac i žena je seksi, ali generalizacija da uniforma ili motor ili konj ili bilo šta, džabati bilo šta ako... Nemaš to ono što smo od početka da kažemo. Meni je bilo fascinantno kad sam te prvi put videla kako jašeš i kako preskačeš prepone. Rekla sam ti to prilično, ti si krupan muškarac, mislim, visok, imate, nisi neka mrvica od čoveka. I kako vodiš konja, prvo koliko si nežan prema konjima, to je divno. Ali stvarno, bilo mi je predivno, znaš ti, nisi grub prema konju, ne... Viđala sam razne neke ljude koji se bave konjima i viđala sam kako se ponašaju prema konjima. Ti si toliko nežan prema konjima. Pa vidi, iskreno ti kažem, moraš i nekad budeš i grub. Naravno, ali kao i prema detetu, je li tako? Tako je. To je ta vrsta odnosa. Mislim, tako je, apsolutno. Isto. Ti ga dresiraš. Da bi shvatio poentu, ideju svega toga, moraš u nekom trenutku biti malo grub, da bi on shvatio šta treba, da bi kasnije ne bi bio nikad više. Jel voliš jahanje? Da bi objasnio, da bi on shvatio šta treba, ali ne možeš da mu objasniš, da mu kažeš. Ne možeš da mu kažeš, moraš... Dakle, ovde treba sad da se ide sporije. Tako je, moraš da ga zategneš. Ali moraš da ga držiš jako, da bi on shvatio, aha, sporije, da bi kasnije došlo do toga da kao malo prihvatiš ruke, a on kaže, aha, ovo je ono što sam naučio ranije. Znaš, mislim, u tom smislu grub. Moram ti reći da to jahanje, kada gledaš, izgleda izuzetno jednostavno, kao ništa, sedneš i kao on te nešto. Da, sedneš i voziš se, da. Mi smo onda bili kod tebe i probali,
Izuzetno je teško, vrlo je teško. Prvo je naporno za kvadriceps, jer ti si stalno u nekom... Pa i za noge, i za kolena, i za leđa, i za stabilizatore, i za ne znam... Da li bi onda... I za trbušnjake, sve. Za sve, da, to je u stvari ozbiljan trening, nije zezanje. Da li ti je žao što ne snimamo kao kaubojski filmove? Da li bi umeo to nešto? Ima, znaš, pa kao... Pa umeo, ja sam svoje konje... Učio sam i te trikove, ja sam svoje konje učio da sednu, legnu, da, ne znam, poklone se, naklon, mislim, ja to volim, ja to radim sa svojim konjima, da. To mi je genijalno. Uvijek mi je bila scena u filmovima kada gledam kada padne konj, srce me zaboli, ne znam zašto. Jeste, to mislim, zavisi kako se radi i šta, ali u principu isto je stvar učenja konja. Pa to je trik u suštini, kao što, znaš, odbojkaši kad padne u povaljak. Stvarno? Padaš na mekan deo, na ovo padaš i na ovo ovde. I suljaš, dobro? Da, ali ti prvo i osnovno, kada obaraš konja, obaraš ga na mekanom pesku. Jasno. I uvijek pada na bok. Jeste, to sam videla. I gledaš da padne na bok, da su, znaš, i glava uvijek na ovu stranu. Znači da ne brinem sledeći put kad budem videla konja koji pada. Samo, znaš, na filmu, zavisnosti toga gde je rađen i to... hoće ljudi da idu prečicama. Ljudi generalno vole da idu prečicama i čarobnim štapićima. Pa se koriste jačim žvalama, ne znam, većim polugama, oštrim žvalama. I to je, da kažemo, kraći put, ali te mnogo košta. Jer to onda teraš konja da to radi, umjesto da ga naučiš da on to radi. I onda posle kad kreneš to, onda kao, aha, ovo je ono, treba se bacim ovde, pravim se mrtav. Razumeš? Treba da dođeš do toga. Ali to je, da kažemo, onaj štreberski malo put tapkanja i prolaska kroz sve to, da bi došao do rezultata i dosta ljudi cutting corners i skraćuju put. Da, skraćuju put. A to nije nikad dobro. Da li te uopšte bavljanje konjima i jahanjem malo smirilo? Pa, uglavnom, kreće se ka tome, ali uglavnom jeste. Naravno, ima dana kad podivljaš i ne možeš... A dobro, ima dana. Naravno. Tako da, generalno jest. I dosta je tu neku sistematiku. Uvelo u tvoj život. Jeste. Ako ništa drugo, onda oko konja i generalno koju primenjuješ kasnije. Ja sam, znaš... Imam moment kao, ok, treba se nauči ovo, važi, krenem ono, zbrdo zdola, to učim, jer kao nebitno, naučit ćeš ga, da li prvo ovo, pa ovo, ili ovo, pa ovo, isto ti je. Ne, kod konja mora da postoji neka sistematika i neki koraci da se ispuštuju, da se ne preskaču, i onda je to u suštini najveći, onaj, da kažem, benefit. To je za tebe škola, u stvari, na neki način. Jeste, i za mene, jeste. Da, to je interesantno. Jer kao, ajde, uveo sam tu neku sistematiku u sve to. Da li misliš da ljudi koji će večeras gledati ovu emisiju će imati potpuno drugačiju sliku od tebi kroz ono što smo pričali? Pravo da ti kažem... Baš te briga. Da. To mislim si. Taj odgovor želim. Ne, zato što... Nisi došao da nikome objasniš šta si, jasno. Pa ne, došao sam porazgovaramo kao što smo se čuli telefonom. Možda dok gostuješ kod mene u emisiji, rekao sa velikim zadovoljstvom, uvek. Tako da, stvarno je bio prijatan razgovor. Ako privodimo kraju, ali privodimo. Pa evo, hoću da te pustim, vidim da si se već uspandrcao. Nisam, dobar sam. Jel si okej sad? Ne mogu da sedim. Leđa. A leđa, pa dobro, hoću da ti smasiram, hoću da ti smasiram, hoću da ti radim. Pusti, ne može to nestručno da se radi. Dobro. No, sloba će mene moj da izlomi vrlo brzo. Dobro. Pa ništa, znaš, kao, došao da porazgovaram, to... Iskreno ti kažem, ljudi će imati svoje predrasude ili svoja mišljenja svakako, tako da ne želim da utičem nikome, to vam je što, to je što je, ja takav sam, ne mogu drugačije da budem. E pa, mene si potpuno oduševio u svakom smislu te reči prvo načinom na koji si razgovarao sa mnom. Hvala ti puno na tome, bio si presladak i predivan. Hvala ti što si se odazvao, zato što nekako čini mi se da najteže u emisiji... Stići do studija. Ne, najteže doći... Jako je daleko studija. Daleko je, da. Nekako je najteže stići do glumaca, da pričaš sa njima.
ne znam, možda su malo zauzeti više. Tako da ti hvala puno na tome što si bio potpuno opušten, čak nisi tražio ni pitanja da vidiš, nisi imao nikakve uslove. Možda si ipak stigao do toga da si apsolutno zreo muškarac. Pa, ne verujem. Ima tu da se gilje još dosta. Dobro, svi radimo na sebi do kraja života. Šta je to što bi voleo kod sebe da nadogradiš, što misliš da još nisi doveo do kraja i što ti baš fali da bi sebe, da sam za sebe rekao, sad sam. Pa imam nekoliko projekata svojih, projekata da kažem, ajde, dobre. Nije sad nadogradnja ličnosti koja je živa stvar i jednostavno tako to što je. Smo mi živi i to je, uvek se dešava i u hodu i u svemu i u čitanju i pogledaš film pa te nešto pukne pa razmisliš o nečemu o čemu nisi razmišljao na taj način ili ta frekvencija te ubola, jednostavno ne možeš tako, to je živa stvar, taj rad na sebi i to sazrevanje, jeli? A sa druge strane, voleo bih da izguram tih par nekih svojih projekata koje zaista ovako žarko priželjkujem. Ja se nadam da će biti uskoro i to, pa ćemo pričati i o tome. A sad ne smiješ mi kažeš sve. Ne volim da to da radim, jer kao i sve kod nas izjalovi se i ovako i onako, ali ajde radimo na tome. Ajde čekamo taj film koji si rekao da si završio. Jeste prvo Zlatni dečko. Kakvu ulogu tu igraš ako smeš to odmah? Igram Krimosa. Igram jednog čoveka koji iz nekog srednjeg... Da li si u stereotipu Krimos koji nosi kožu... Ne, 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 ne. Ja mislim da su Krimosi danas potpuno drugačiji. Ja sam insistirao da se obuku rolke, neki lep sako i tako. Zato što ja igram čoveka jednog... Znači ti si uglađen. Ajde da kažemo, da, ali ajde da kažemo da Krimos je zanimanje, a njegova ličnost je njegova ličnost. Kakav je on, to je drugo. Aha, i on je uspio da razdvoji. Pa ja to razdvajam, mislim, ajde razdvajam prvo sebe od lika, pa lik od uloge i lik, razumeš? Oni su ljudi koji se bave nečim. Moj lik u tom filmu, Zlatni dečko, koji je, znači, fantastična ekipa i sve, da, jako... Jako, jako dobar. Mislim da ćemo, apsolutno, za preporuku. Sljedeće nedelje mislim da treba da me zovu iz produkcije da pogledam onu probnu neku nabacanu montažu. To je jedan čovjek koji želi da se izvuče iz tog šljama u kojem je. Da kažemo neki srednji stalež kriminala. I hoće da pređe u višu ligu putem talenta jednog mladog fudbalera. Aha, fudbalerski menadžer. Tako je. Hoće da pređe u menadžer i da ode u neki nivo iznad koji je on zacrtao sebi i niko oko njega ga ne razume u tome. I nije mu jasno zašto, bre čovječe, ne gradimo ove zgrade, udaramo reket i šta smo do sad radili, a njemu više dosta tog šljama, jer jednostavno ne može više i hoće da ide na level up, jel? I tamo se sreće sa jednom potpuno drugom igrom. Baš ću da pogledam film, ja da čekam da izađe, stvarno, mislim, verujem ti da je interesantan. Hoćete snimati Senke, treći deo? Trebalo, baš sam se, skoro sam, bio sam do kancelarije nešto da, neku papirologiju da rešimo, do Bjeline kancelarije. Dobro. I pitao sam baš šta treba, on kaže, je, treba nam ovako neko vreme, pa ne znam, trebalo bi da krene da se snima... Sad, kad će, da li na jesen, krajem godine. Biće treća sigurno. Interesantno, to je izuzetno dobra produkcija. Jest, to je, da kažem, ajde, jedna od najboljih stvari koje imamo da ponudimo. Jel više voliš da igraš epohu ili sadašnje vreme? Pa, mene najviše... Nekako mi se čini da ti se, baš ti se sviđa epoha. Pa, meni najviše me zanimaju uloge. Kakve su uloge? Epoha je samo okolnost u kojoj su, ali likovi... Misliš da su ljudi u prošlosti bili drugačiji nego sada? A to je okolnost. Dobro. Mislim, okolnost je sad ti ja da razgovaramo i snimamo ovo u nekom kafiću. Mi bi morali malo glasnije da govorimo da bi kao nadglasali... I možda bi psovali kao kućijaši. Žamori, ne znam, ja jeste. Tako je. A vreme u koje je smešteno pruža, mislim, diktira neke druge okolnosti, a to je da... Nisi mogao da ideš i da psuješ ko čijaš, nisi mogao da razgovaraš sa kraljem koji je tad postao, sad ne postoji, ali nisi mogao da razgovaraš ovako ili ovako, nisi morao ovo, nisi smeo ovo, nisi mogao ovo, ovo si mogao, tad se pušilo u zatvorenim prostorijama, sada ne sme, mislim tako, mislim, tu samo o okolnosti, a ono što... Mene zanima je kakvi su to ljudi, kakvu mi priču pričam, jer se mi bavimo pričanjem priče.
E, ajde, onda mi ispričaš jednu priču, evo, za kraj. Kako izgleda tvoj idealan romantičan dejt? Moj idealan romantičan dejt? Zanima me, kako ti zamišljaš svoj... Slušaj ovako. Ajde baš, ajde, molim te. Dnevna soba. Znala sam, jao, kokice. Ležim, a znaš što kokice, pobogu? Pivo ili tako? Či gleda se, ne pijem. Ne, i nije. Jako redko. Dobro. Ono kao jednom u 100 godina. Dobro. I ovako gleda se neki televizor i tu se leži, da li se naručila hrana, da li ono, kokice, ja ih slabo, zar je recimo tamani kokice. Ali tu se tako jednom leđere, lagano, opušteno. Češkate se, mazite se i to je to. Tako je. I da mogu u donje gaće ili tako nešto. I donje ili gornje gaće. Lagano budem, da ne moram da se maltretiram i tako. Hvala ti puno što si bio danas. Današnji gosti, si se pokajao zbog nečega što si rekao? Ne. Se kaješ? Nisam te, mislim, rekla sam ti ništa. Pa kasnije ćemo tu montaži. Pa šta? Šalim, nema šta, to je što je. Ja rekao k ljudima i tebi, to je što je. Tako je, nema ništa, nismo krijeli. Nema šta se kaješ. Bio si fantastičan, hvala ti puno na ovoj večeri. Mislim da su i gledalci uživali, što su te videli u jednom, pa nadam se, ne drugačijem svetlu, nego u jednom divnom svetlu. Baš si bio fantastičan. Hvala. Lijepi moj Crnogore, budvani, nađi. A kako si lijep upisan. Kakačun. Kakačun. Znaš šta je kačun? A ti, ne, mene... Kačun ti je jedna vrsta šafrana. Znam, znam, kačun je cvet. Kako lijep kakačun. Hvala ti puno, vidimo se sledeće nedelje. Do tada ja idem sa Perom da popijem kafu i da se malo još ispričamo. U kafiću, u onim uslovima kojim smo pričali malo. Zatvorenom kafiću. U zatvorenom kafiću, čao. Ajde. Idemo. Šta čekaš? Ajde.